Parking kod robne pijace ima 85 mesta za parkiranje automobila. Radi od 7 do 21 čas, a težnja je da bude u funkciji non-stop, rekao je direktor Marijan Stanković. Planiramo da eto taj parking 24 sata da bude aktivan, da se taj prostor ogradi nekom ogradom, da se zameni kompletna rasveta na tom delu, postavljamo normalno novu LED rasvetu, da se sredi to neko zelenilo, postavlja se kućica, video nadzor, rampa za ulaz i za izlaz sa tog parking prostora i eto planiramo da vratimo kao što je pre nekih otprilike 5-6 godina bilo dok je direkcija poslovala, dok je parking servis poslovao u okviru direkcije, da vratimo eto taj period i da vidimo kako ćemo da te neke rezultate, da li će to da poboljša poslovanje parking servisa i da neke bolje usluge građanima. Svakodnevno kroz ovaj parking prostor prođe oko 2000 automobila, što donosi godišnji prihod od oko 90.000 dinara. Sa radovima bi trebalo krenuti uskoro, a novi izgled, parking bi, prema rečima Stankovića, trebalo da dobije u roku od mjesec dana. Sam proces nabavke je u toku. Očekujemo da izađemo sa nekom procenjenom vrednošću, znači, tih radova. Moramo tu da obratimo pažnju da predvidimo sve potrebne radove, znači počevo od onih podzemnih instalacija koje su trenutno stare, pre 20 godina postavljene, da to zamenimo, da kada postavljamo te podzemne instalacije da paralelno sa njima vodimo i te instalacije za video nadzor. Onda već ova, kako se zove, prijavnica, kućica koja će tu da bude za inkasante je nabavljena, nalazi se na carinskom terminalu, samo treba da je tu postavimo, treba da se vidi vrednost rampi, najverovatnije će da budu za početak one rampe analogne, da kažem, gde će sam inkasant da vrši otvaranje i zatvaranje tih rampi. Vidjet ćemo u zavisnosti sa kojim sredstvima raspolažemo da u dogledno vreme da to malo i automatizujemo sa onim karticama, sa fiskalnim računom. Stanković je rekao da bi uskoro trebalo da bude nabavljeno polovno pauk vozilo za što su predviđena sredstva u iznosu od 25.000 do 30.000 evra. Očekivanja su da na taj način broj uklonjenih vozila bude veći od 373, koliko ih je do sada bilo na godišnjem nivou uz pomoć jednog pauk vozila kojim parking servis raspolaže.